Gospodine Toliću, 22. maj, petak, dogovorili smo se negde pola 11 da budemo ovde, toliko je, vi ste rekli da nećemo uspeti da vas pratimo, mi pokušavamo i dalje i želimo da ovom narodu kažemo sve one informacije koje su značajne, a tiču se svih nastojanja ljudi u lokalnoj samoupravi, u javnim preduzećima, da se živi bolje. Dakle, evo nas na prostoru kod zatvorenog bazena. Jeste, meni se čini da je važno da snimimo ovaj trud ovih ljudi da bi taj trud više poštovali. Eto, možda je to najvažnije, ali najbitnije. Ali od vas očekujemo informaciju što oni rade. Od ovih snimanja možda je to najvažnije, a juče smo rekli, ako je dobro vreme, a evo, za sad nas služi. Nadam se da ćemo ovo danas završiti, podsejati travu, onaj deo je već klijao. Za vikend jel očekujemo kišu da to pospeši i ovaj potez ovde, da im to klije trava. I ovaj potez je već sve, ostaće ovde, jedno malo parče, ali je, da kažemo, već 99% završeno, dakle, naš deo posla oko bazena, oko sređivanja ovog prostora je, verovatno, s današnjim danom završeno. To sam mislio da definitivno zaokružimo i stavimo tačku na jednu aktivnost. Nismo rekli, ja sam prebrojao, ako sam nešto pogrešio, nisam bog zna kakav matematičar, negde oko 30... Pa 30-ak stabala je, tako, ne znam ni ja tačno, ali... 30 sam ja izbrojao. 30-ak stabala. I ova zelena površina koja će biti verovatno do naredne ili neke naredne godine ovako u celosti, a u tom nekom trenutku bi trebalo ovde da se radi glavna staza koja vodi u ovaj glavni ulaz bazena, ali to će biti neki trenutak, kažem, u narednim godinama kada direkcija ima para da to radi. Za sad ostaje ovo velika zelena površina sa ovim stablima i ovde je taj park. I samo da nabrojimo, nastavljate Kej, nastavljate park. Da, tako je, nastavljamo Kej, park. Kanal. Opet smo na kanalu, dakle ide ono opet ispiranje. Juče koliko... Pored svog onog smeća, čišćenja i tako dalje. Sve ono je zahtevan posao. Preko nedelje ćemo dobiti još 3000 komada cvetnog rasada. To mislim da stiže u utorak, tako da ćemo krajem naredne nedelje opet probati, oni čupaju, vi sadite. Tako je, probati da ulepšamo grad. Valjda će to bar nekoliko dana trajati. Šalim se, bilo bi dobro da to ostane i da imamo taj cvetni rasad sve dok je njegov rok trajanja. Dakle, svako cveće, taj cvet traje 30-ak dana. Opet ćemo zasaditi, kažem, pre smo 3000 komada, sada ćemo opet i to ide stalno kako koja vrsta cveća dolazi, tako je njih. Sadimo i pokušavamo da ulepšamo. Ajde da se to zadrži malo duže. Daj Bože. Ali to ćemo preko nekako. Hvala lepo.